Cica moja, hvala ti što si došla prema svašku mene. Ma nema na čemu bre, skoro zapušteno ono. Si mi najbolja drugarica, stvarno jesi. Ajde bogati. Šta ćemo da radimo? Već si zaspala. Ne znam ništa. Da. Ne, slobodno ti. Amen. Alo bre, nisam otišla sutra, će stvarno će sutra. Vete što ti tako smrde iz usta? Vete kako možete ti tako smrde iz usta? Alo? E? Šta je? Okreni glavu na drugu stranu odmah! Da me budiš koji pičku materinu. Znate, jako ti smrde iz usta. Šta me budiš za džabe? Smrde ti iz usta, razumeš? Jako ti, bar da je bazdi ko govna, ne znaš svaki. 20 minutes later. Da li si mi, brate, ladno šorala u krevet? Šta? Ma da, jebi se, bre. Šta? Da li si mi stvarno, brate, šorala u krevet, brate, po Louis Vuittonu? Ladno sam te piškila u krevet. Ajde što si se ispišala u krevet. A što si se ispišala u moj krevet, to mi nije jasno. Nisam želela. Šta se smeješ? Šta se smeješ? Šta ću te putiti preko usta? Ti misliš stvarno, sad ja namjerno pišala u krevet, ali šta? Majku ti jebe. Nisam puno baš. Izvini. Što mi krivo sad? Ma beži bre, ajde, čuti, tišina. Kako ti nije sramota bre? Pogledaj, sve mokro. Znači, Louis Vuitton ćebe si mi ispišala, čoveče. Gde si? Jel ti mokro i na dupe, to pitam?